Dobrodošle, ovo je hol, neću dugo da dužim jer ima puno nekih stvari koje sam kupila, nije to samo u zadnjih mjesec dana, to je možda zadnjih ono par mjeseci, nisam nikako snimala hol, nakupilo se i eto da vam ovom pokažem, mnoge stvari sam već koristila dosta, tako da ću moći o njima malo više da vam kažem. Ono što najčešće mi, youtuberi, kažem, ne znamo odakle da počnem, a to je totalno glupa rečenica, ali uporno je koristimo. Ajde, počet ću od toga da sam kupila ove kao baletanke, ja zovem po kući. Ovo ja najčešće kupim tako kad naletim u Tempu ili u Amanu ili nešto, to bude jeftino. Ove su sive, retko kad mogu da se nađu sive, broj 38, udobne, prelepe. Ja volim ovo zimi da nosim kada nije mnogo hladno. Kada je mnogo hladno, nosim one pufnaste, one čupave. A ove su mi stvarno onako super. Kažem, teško se nađu baš čisto sive. Ja naletih i nisam mogla da odolim. Ovo je bilo negdje oko 400 dinara. Pošto sam nešto u znaku sivog, inače zadnjih par godina, ne odustajem od te sive boje. Tako sam naletala i na ove neke sive čizmice koje su skroz super udobne, a nisu bile skupe. I baš sam pomislila kada mi je koleginica rekla da ih je platila 1700 dinara, kod čega su napravljene kada su 1700 dinara, i bila sam skeptična, a onda sam otišla u tu prodavnicu i probala ih, stvarno su udobne. Pokazale su se super za te pare. To je prodavnica, ako znate, na Konjerniku, gde je okretnica 50-ice, pored skroz dobre pekare, jeftina obuća, a stvarno može da se naleti jako udobna i dobra. Ovo nosim već od tamo negde sredino oktobra, početkom novembra, u stvari odmah kad sam izašla iz one vile, i stvarno su odlične, tople, unutra su postavljene, ne klizaju se i super, a trebale su mi sive i teško se nađe siva obuća. Sivo mi u stvari treba zbog svih tih mojih nekih donjih delova trenerke koje su većinom sive i tako zbog tih nekih mojih dukserica i tako. Nekako mi je siva boja, ono, kombinuje se u sve i to mi je onda baš super. E, u tom duhu nađoh i jednu sivu tašnu, isto jako lepa tašna, ovaj model je jako poznat, a siva isto teško se nađe. Kada sam je kupila, ima već mjesec i po dana, dva. Posle toga nisam još nijednom naletela na neku drugu sivu boju, pa da kažem, eto, pokajala sam se što sam kupila ovu. Nema. I sive tašne se jako teško nađu, a ova je fenomenalna. Ide mi sad u ovo sumorno zimsko vreme, a da ne bude crna. Nekako sam se zasitila crne tašne, stvarno. I znate da sam lovila haljinu po tržnim centrima pred novogodišnju noć, nisam našla ništa. Na kraju sam kupila nešto na pijaci, neću vam ni da vam pokazujem, obukla sam to, nebitno. Ali ono što sam naletela jeste u CA, ovo je džemper, bio je na akciji 1400 dinara, prelep jedan džemper koji je super da se nosi onako sam, na sve ide, pogotovo kad ne bude mnogo bilo hladno, bit će mi super. Tako da mnogo mi se sviđa, lepo mi stoji ova boja i tako da super. Mislim da ih ima još, znači CA 1400 dinara, džemper, fantastičan. E, tako. Ono što se dešava sa mojom kosom jeste da sam ja imala jako kovrđavu kosu, onda se nešto desilo u trudnoći, ona se dosta ispravila, bilo je blago talasasta, a onda vremenom je postala, čak nije ni blago talasasta, nego onako nešto, sačuvaj me Bože. I dok sam ja bila plava, to je onako delovalo neuredno, ako se ne ispeglam, jer nema definisane lokne, nego onako nešto. I stvarno je delovalo jadno. Negde sam se i zbog toga ofarbala u crno, jer crna boja kose deluje dosta i prvo bujnija, deluje negovanija, iako imam istu kosu kao i kad sam bila plava, ali na plavoj kosi se stvarno deluje onako, deluje stvarno kao da je nenegovana i deluje onako siromašno i tako.
Ono što sam htela da vam kažem zapravo jeste da se meni jedino ukovrđaju ovi ovde delovi. I to je stvarno smešno, neka onako bude sve lepo ravno i samo do ovako kovrđe. Jedna frizerka koja je jako dobra frizerka mi je rekla da je to kovrđanje hormonski. Ukoliko imate ravnu kosu, samo imate kovrđanje sa te donje strane, to su hormoni. I onda sam ja skontala da mi nekad ne moram čak ni da ispeglam kosu, ali to tu stvarno moram. I onda sam ja pribegla drugoj stvari. Uzela sam keratin pakovanje. Ovo je pakovanje, znate sami šta, odlično pakovanje. Ja sada tu stavim to pakovanje na te delove i stvarno mi ispravi, onako izgladi i ispravi. Možda moram samo jedno malo onako da povučem, nekad možda i ne moram, zavisi koliko držim ovaj keratin. Tako da je ovo stvarno super za sve vas koji imate blago talasastu kosu, a želite da vam bude onako izglađena i ravnija, je ovo prava stvar. Tako da je ovo kupljeno, boga mi, i na pijaci. Ja mislim da ovi donose, ne, lažem, kupila sam u metrou. U metrou, jeste, u metrou na Ibarskoj magistrali, bilo nešto povoljnije nego na pijaci. Da, a ima i na pijaci. Da, ovo je ova jedna glade sveća. Ja ove sveće obožavam, ovo su mirišljave sveće. Ovo je već ne znam koji put da kupujem ovakve iste. Boga mi, sam kupila čak i isti miris koji je stvarno fantastičan. Ovo je vanila i ja volim ove sveće. Predivno miriše, stvarno. Ono što je mana, što se stvarno brzo troše, ali oprostit ćemo ovo gladeu zato što je stvarno neodoljivo. Ovo jedva čekam, nisam još upotrebila, ali sa zadovoljstvom ovo koristim i nikako da kupim malo veću. Nisu baš ni jeftine, ovo je oko 400 i nešto dinara, one veće oko 800, ali nikako, nekako mi je žao da odvojim tog trenutka pare za to. Pošto stalno koristim beli luk iz farmacija, šampon, ovaj put nešto nisam poručivala iz kataloga, ništa, i onda, a treba mi je šampon. Prvi put sam sada uzela Afroditin šampon od belog luka i već ga koristim, evo vidite da sam ga već koristila i mogu vam reći da mislim da je fantastičan, tako da ću verovatno i dalje nastaviti da kupujem Afroditin šampon od belog luka, a pakovanje iz farmacija. Odličan, mislim, lepo i miriše, to znam da znate i znam da verovatno većina vas je ovo koristila, ali evo da potvrdim da može da se meri sa masijevim šamponom. Čini mi se da malo više i peni i čini mi se da onako malo ostavlja kosu čistijom nakon pranja nego onim šamponom iz farmacije. Ovo je Kalini sunđerčići. Ovo mi je već treći put da kupujem ove sunđerčiće. Prvi put kad sam kupila, to je bilo jako davno. Mislila sam da ovo neću potrošiti za vijek vjekova, što bi se reklo. Međutim, ovi sunđerčići ja baš trošim. Prvo što su mi pogodni za obrišen čak nekad neku šminku koja je negde gde ne treba. Bolje mi ovo obriše nego neki tufer, pošto ovo kao već malo, kao neka gumica ili tako nešto, mogu da priđem sa svih strana. Dobro mi je za konturisanje, odlično mi je za mnogo što šta. Nekada ne koristim ni četkicu za matiranje lica, nego samo ovo. Ovo mi je odlično da stavim u tašnu kada nosim šminku, a da ne nosim četkicu. I tako, stvarno mi je ovo super i ovo mi je već treći put da koristim, kažem vam. I ja ovo kupujem u Aleksandar Cosmetics i sada mislim, bacam, pošto nije baš higijenski čuvam i brzo potrošim. Ovo je jedna Rexona, odličan dezodorans, ne bih vam pokazala dezodorans da nije predivan, prelep, predivno miriše, fantastičan, znači fantastičan. Zaljubila sam se u ovaj miris. Tako da vam je topla preporuka, inače kao 48 sati. Predivno, predivno miriši i svežina i cvetno i ne znam što da vam kažem, baš sam se oduševila s ovim dezodoransom. Maskara Essence, to sam pokazala na Instagramu, jedna od, htela sam baš da probam i ovu, međutim imam sada ove moje
nove trepavice, bajsenka, kako da mi maskara ne treba, ne otvaram je, čuvam kada ne budem imala trepavice, ali mogu da kažem da je stvarno preporuka, dva dana sam je koristila i fantastična je. Depilaciju. Ja inače ne radim depilaciju uopšte ni na jednom delu tela sa niti toplim, niti hladnim voskom, samo se brijem i po nogama i po rukama i ja to radim od 16. godine i niti su mi dlake jače počele da rastu, znači ništa. Ja ne trpim taj bol, jedino što koristim za nausnice i uvek kupim za osetljivu kožu ove velike tračice i onda ih sečem. To mi onda duže i traje. Prvo što je ekonomično, a drugo, ovi su mi jači nego kada kupim specijalno za nausnice. Kada god sam uzala bilo kakve trake za nausnice, to mi ne skine tako dobro kao što mi skinu ovi koji su predviđeni za noge, ruke ili tako neki drugi deo tela. Ovo je sa bademovim uljem i odlično je stvarno. Ja moram da stavim naočare, a ove naočare što stavim, ovo su naočare iz Lilija, ja sada kao babe. Da, htjela sam da kažem da je ovo, ne znam što sam htjela da kažem. Uglavnom, preporuka je stvarno, jako su dobri, maramice sa arganovim uljem koja pomaže za skidanje ono što vam ostane i ovo meni traje, ja mislim, godinu dana, verovatno, otprilike godinu dana, nekad čak se i osuše, ali koristit ćemo ja i ćerka zajedno kada dođe, onda skidamo zajedno nausnice, to nam je kao nešto, ono, stavimo kafu, pijemo i kao, aj skidamo nausnice. E tako, da, ovo je super i mnogo mi se dopada jer jako dobro skine, ima nekih vrsta koji ne skinu, ovaj sa ovim ovde skine odlično. Kad smo već kod naočara, nešto mi ono rapidno počelo da se pogoršava stanje vida izbliza, ja mislim da je to krivac i mobilni i kompjuter i sve ostalo što jeste. I nikako da stignem da idem kod očnog lekara, mada ću to morati vrlo brzo, već krajem meseca to ću morati da odradim. Ja sam u Liliju kupila ove naočare za blizinu. Ovo su neke teget, namerno sam htjela teget, zato što niko više ne nosi teget, a meni to tako nešto došlo. Inače, 800 dinara, dobre su, malo su slabije ovde u ovoj držci, morate biti oprezni jer brzo puknu, ali ja ih čuvam kao oči u glavi. Ovo je jedna paletica Essence, da, videli ste ovo na Instagramu, ko prati, ko ne prati, nema veze, vidjet će sad. Pravo da vam kažem, ja sve ove boje već imam u nekim drugim paletama, ali nemam ovu crvenu i zbog nje sam uzela ovu paleticu i mogu vam reći da su savršene boje, blago šimeraste, ima i mat. Jedna, mislim da je mat ova narandžasta, možda i nije, kada se stave na oči, onako one blago svetlucaju, odlične su, stvarno lepo se senče, lepo se blenda i baš sam zadovoljna, mnogo mi se sviđa ova paleta. I da, kupka jedna, ovo je Nivejna kupka, već drugi put kupujem istu, onda vam je jasno da mi se ova mnogo sviđa, sviđa mi se miris. Prelepa je, ima onako blago unutra nešto kao. Ovo je miris lotosa, super, ja volim ovaj fantastičan miris i to mi je baš super. I kažem, kupujem drugi put. Da, Dent Mint, ovo kupujem već treći put. Ovo je za higijenu lavaboa, kade i tako. Mada ja špricam ovo i ove moje bele delove isto i sve. Samo malo špricnem, prebrišem. I ovo mi je super, super proizvod, baš sam oduševljena i kažem, ovo već treći put kupujem. I ovo je jedna pena umivalica iz Alexander Cosmetics, ovo je francuska proizvodnja, ovo je za hidrataciju, za čišćenje lica, blaga formula, meni se ovo dopada, ništa od ovog ja ne očekujem spektakularno, ali lepo mi očisti lice, ne peku me oči. Nekada tu penicu i stavim onako na lice pa malo odstoji pa se umijem, onako baš lepo, lepo lice bude
I meni ovo ok, 400 dinara, ima još dve neke kombinacije, tako da je preporuka. Bambo, super vero, išla sam negdje u novembru, kupovala sam mojoj dragoj mi poklon za rođendan. Ovo je neki set za izradu ogrlica, gdje ima i pločica, gdje može se ugravira ime. A ovo drugo je tatu za kosu, tu su nalepnice za kosu, jako zanimljivo, probali smo i super izgleda. I onda sam naletela na ovu jednu maskicu, koja je stvarno super i ovako ću plašim Srećka po kući. Meni se ovo baš jako svidelo. I kao ukras ovako, pošto je belo, može... Evo ovako, još ima ova etiketa. I baš je lepo, stvarno je lepo. Bilo je negdje oko 300 nešto dinara. Da, tamo sam kupila, mada nema više, posle sam išla opet... Kupila jedne minđušice i to sam slučajno naletala, bilo je samo par komada. Sad mi se ovo nešto zakovrnulo. Evo vidite kakve su divne, baš su predivne. Mnogo su lepe stvarno i lepo izgledaju kada se stave. Posle sam išla da kupim drugarici i nije ih više bilo, baš mi je žao, ali ako naleti, da znate da... Kupite lagane, super, super. I još jednu stvar u džambu koju sam kupila jeste moja nova kapa. Ja obožavam kape, to ste već provalili. I ja sam luda, gdje god naletim na neku takvu dobru kapu, ja kupim. Evo vidite kako to izgleda. I platila sam je negdje oko, čini mi se, 500-600 dinara, ne znam tačno. E tako, i sad moj muž hoće da mi je mazne, ali ja ne dam. Rekla sam, idi pa kupi. E, tako, uglavnom inače kad god ja dođem do neke kape, meni moj muški ukućani to maznu i sad sam ja nabavila štek. Jer aj što maznu, nego odnesu i ne vrate nikad. Tako je sa kišobranima, tako je sa svim i svačim. Može ovako, ne, šalim se. I tako da ja to sad ne dam i štekujem. Štekujem da ne vide. I tako, eto. Uglavnom, da, ova kapa je fenomenalna. Jako je topla, zato što je s ove strane kao ono, kao ćebe, a s ove strane je čist pamuk. Stvarno je odlična. Odlična, odlična. I ovo ću baš da nosim sa zadovoljstvom. I najvažnije je zaboravih, ovo je sangrija, nova sangrija, svetle boje. Moj muž i ja ne pijemo, ali tako kada su neki praznici, kada je tako nešto, obično kupimo sangriju ili kupimo ovo vino i to nam je jedino što volimo da popijemo. Ovo je super, ne mogu da, mislim probala sam, ali nisam sad, zatvoreno čuvam sutra za Božić. I ovo je Bioten kolagen, stvarno odličan serum, ja sam se oduševila, mnogo mi prija licu, pogodan i za masnu i za suvu kožu, vatam, stvarno mi se dopada ovaj proizvod, imam već malo jednog drugog seruma, gledam da ga istrošim i onda krećem na ovaj, već sam stvari mazala i njega, ali... Stvarno ću da ovaj kupujem često, zategne mi kožu, hidrira, osjetim onako da mi je lepa, mekana, izglađena. Samo treba biti uporan sa serumima i redovno koristiti, stalno imati neki, a ovo je stvarno preporuka zaista. Ja sam još da vam kažem da će uskoro biti taj poklon, još sam u pripremi, povodom 10.000 subscribera. Jako ste me usrećili, hvala vam i radujem se. I da, nisam pokazala moju novu crnu farbu, ali nema veze, nije ništa od bitnog značaja. I tako, ajde, ljubim vas, a sljedeći video moje omiljene stvari iz ormana, zimske stvari omiljene iz ormana, da, tako bih rekla. Aj, ćao!